Sad su malo usporili, znači. Ovaj nema. Ovaj nema 500, ima 400 konja. Sad skoro ja prodavao taj auto sa driftera, neki Mercedes. Da bi da ovo sad... Glavi ti treba da ga u trećoj vrtiš, ne? Treba u trećoj da šlajfuje, onoliko je. Ovo je proba, podajem se tebi svoje. Kad će se ovo, brate? Obrisat će se ono belo kozina i piše crnim sa zelenim, a ovo ne u plavom i crvenim i čist. Babić je ovaj plavokos, što se prvi pozdravio sada. Onaj tebe nešto mi je rekao da su